Neće može vas da mu legne plata. Lol. Da, njemu brate već uplaćena cela godina. On to mu bio zahtjev. Napred sve. Pred sve da ne tepam, tako je pisalo. Da ne dojem dvojica, da me baš je do nije koji dođem. I ni mu kaže, pa ne može to. Znaš li ti ko sam ja? Čuli si ti za mene? Znaš li ti ko je na mene čiča? A? Znaš ti ko je moj brat? A? On će bude, znaš oni stari liko, ti kad si u jajica bio. Ja sam da Miška rekao, sine, ovdje nema mesta za tebe više. Ja sam grlio trofej MVP-a Eurolige i trofeja MVP Final Four. I pogađao sam trojku preko Sašu Vezenkov za pobjedu. Druč. Znaš ko je Saša Vezenkov? Ne znaš, pa ne znaš. Najveća bugarska prevara. Ništa to nije bilo do Shane Larkina. Kakav becani Shane Larkin? Sve sam ja to sam radio. Nego neću pričam glupo, vrata, zbog čovjeka ja da pričam. Ataman. Jo, brate. Pa tebe na treninzime nije dolazio, ja sam uvodio ekipu. Kakav crni Ataman, bresine. Taj dođe na utakmicu i pita me, Vaso, koje ćemo? I mu rekao, ti si trener. Kako Pa ne be, Vaso, ja ne dam. Koje ne znaš be? Tako sam pričao s njega. Za koje primaš platu ti? A Vaso be, molim te, kaži mi taktiku. I ja sam onda smilujem. Kažu.